Sve su rekli. Za drugarima je prikazani razgovor Nine Babić i Nikole Rozovića tokom kog se zadrugarka jadala na njenog tadašnjeg dečka Mlađana Jovanovića. Naime, zadrugarki je veoma smetalo to što je Mlađan nije govorio da je voli, što je ispričala o Rozoviću. Meni da se neko ovako ponaša, meni je ovo katastrofalno. Danas čim je došao, pokušali smo da mu objasnimo, ja sam mu rekla pola. Danas sam sa Ivanom pričala, ona je takva mala veštičara, danas nije tu, pa će joj reći sve na nominacijama. Mene je Mlađi zamolio kada se ona raspravljala sa Rozovićem da mu ne prilazi, pa mu je ipak prilazila. Iskreno ti kažem, greška je što se on druži sa Rozovićem. Meni je to suludo da se on ogovara, da ne pričaju, on ima pravo da priča. Smatram da on nema potrebe da se druži sa Rozovićem, treba da se distancira i od nje i od njega i to je to, rekla je matora. Ona je mene pljunula, to su ljudi videli, kada je ona mene pljunula, nastao je haos. Ja sam čuo od Milice da treba da ide na operaciju, ja sam se užasno osjećao. Ja nisam to znao, nikad u životu ne bih isprovocirao, ne osjećam krivicu, ali mi je žao što smo se svađali zbog devojke koja njega ne voli, priče Bora. Meni se ovdje stalno prigovara, meni se ne sviđa njeno ponašanje. Sofija, devojka koja je ušla, se meni dopala, tvrdio Rozović. Nina nije zaljubljena ni u koga, mislim da je ona u teškoj depresiji. Jednom prilikom sam pričala sa njom u rehabilitaciji, ona je rekla da je on mlađa neka vrsta navike i da ga žali, rekla je Mima Živković.